Za transplantaciju srca mladog Obrenovčanina u Beču potrebna su velika novčana sredstva, 120.000 evra. Za nepunih 10 dana kako je pokrenuta akcija prikupljanja sredstava za odlazak u Beč i za tu hiruršku intervenciju u Allgemeine Krankenhaus ili AKH bolnicu kod doktora profesora Andreasa Zuckermana prikupljeno je negde oko 23.000 evra, što nije loš skor s obzirom na to da su to uglavnom prilozi građana. Očekuje se da će veće firme i privatna preduzeća tek uzeti učešće, jer kod njih je to nešto komplikovanije, moraju skupštine ili upravni odbori da donose odluke, pa se nadam da ćemo ovaj posao oko prikupljanja sredstava završiti na najbolji način u Ivanovu korist. Naravno, kao i supruga malopre, želim da se zahvalim svima koji su pokazali dobru volju i uzeli učešće u ovoj zaista humanoj akciji. Ivanova majka Nadica nije krila oduševljenje velikim brojem prisutnih u hali. Ja bih se najpre zahvalila svim ovim mladim ljudima koji su, Bogu hvala, zdravi. Donedavno je i moj sin blizanac takođe bio zdravi, živahan mladić. Najpre bi se njima, trenutno bolestan, ja bih se njima najpre zahvalila što su došli u ovom broju da podrže akciju za Ivanovo novo srce. Zahvalila bi se svim dobrim ljudima raznih populacija iz našeg grada koji su nesebično pomogli raznim aktivnostima da ova večerašnja akcija uspe i da prikupimo ta novčana sredstva, da najpre Ivan ode u Beč na pregled kod profesora Zuckermana, a onda ćemo dalje pratiti. Svakako hvala svima. Prva u nizu akcija jeste upravo ovaj koncept na kome se pojavio veliki broj izvođača. Svoju humanost ovoga puta su između ostalih pokazali Dejan Matić, Milana Ćeranić, Milica Todorović, Milanča Radosavljević i mnogi drugi koji su u hali sportova u Obrenovcu pevali pred 2000 posetilaca. Ja se nadam da ćemo uspeti svojim malim doprinosom, eto, moje kolege i ja, da prikupimo barem nešto od novca i da pomognemo, eto, da se taj problem koji mladi čovjek ima reši. Što čoveku treba pomoć, znači nije uopšte priča da sam upoznata sa bilo kim iz njegove okoline, prosto su nas ljudi pozvali i mislim da je bio red da ovako učinimo jedno dobro delo. Reci mi, kada su humanitarni koncerti u pitanju, da li se odazivate često? Uvek, stvarno, i kažem i kolegi i u buduće, kad god, mislim, mi smo sad iz Obrenovca, pa samim tim smo verovatno i učestvovali u tome da masa kolega dođe prvenstveno možda i zbog nas, eto što smo tu, pa eto da svi napravimo jednu dobru priču, tako se iskreno nadam da će kolege u buduće nas zvati ako nešto bude trebalo, ali svakako mi smo tu. Prošle godine smo radili ovde baš u Domu kulture jedan humanitarni koncert za Kraljevo, onako što se kaže obrenovački pevači i bilo je sjajno, sjajna atmosfera, ali opet eto dobra priča i eto pomoć mala nekom. Željko, da li se odazivaš često ovakvim vrstama koncerata? Ja, da budem iskren, ne. Nisam dugo bio povodom pomoći za nekoga na velikim koncertima, a ovo sam shvatio iz nekog mog ličnog poverenja prema ljudima koji su me zvali. Ima dosta tih poziva, nažalost, u ova vremena, ali pošto ne poznajem baš sve te ljude koji me zovu, onda se onako i ne odazivam baš svima. Tako da je ovo super, došao sam najiskrenije baš ovde. Obrenovčani ne odustaju od pomoći svom sugrađaninu, najavljuju još sličnih akcija. Svi koji su u mogućnosti da doprinesu da Ivan prebrodi tešku bolest mogu poslati SMS na broj 1814 ukoliko su korisnici Telekomove ili Telenorove mreže ili uplatiti novac na broj žiro računa 250-129 0022 5512 00-72 IFG banka na ime Vlada Batinić za Ivanovo lečenje. Radomir Kostić, Televizija GEM.